Miljana Kulić dala je svoj prvi intervju nakon što je diskvalifikovana iz zadruge. Kulićeva iz Pinkovog showa izašla zajedno sa svojim dečkom Nenadom Macanovićem Bebicom. Kako kaže, sada zajedno uživaju na slobodi, a ona se priprema da otputuje u Tursku gde će otići na operaciju smanjenja želuca. Kako se osjećaš sada na slobodi? Odmaramo od ludnice u realitiju, provodimo vreme sa Željkom, bili smo juče u Svilajncu gde smo obišli muzej u kom je Željko gledao dinosauruse i druge životinje. Bilo nam je divno. U realitiju si opet poklekla i pomirila se sa Zolom, ali si se ipak vratila bebi. Zašto ste se pomirili? Shvatila sam da je bebica pravi za mene. Ne znam šta je bilo sa mnom kada sam pristala da ponovo budem sa Zolom. Ja njega ne mogu očima da gledam. Jako sam pogrešila što sam sebi to dozvolila. Više nikada neću da se mirim sa njim. On je nagovoren da radi neke stvari sa mnom, da pravi budalu od mene. Bebica ipak odlučio da ti oprosti sve. Oprostio mi je sve što sam radila sa Zolom jer je video da mi nije bilo dobro, da sam bila emotivno nestabilna. Ipak sam sa Zolom bila više od 3 godine. Mislila sam da ga volim, ali on mi je samo navika. Smatram da to nisam radila iz ljubavi, već zbog emotivne nestabilnosti. Bebica mi je sve oprostio, ali ja sama sebi nisam oprostila. Da li sam na kraju bila trudna sa Zolom ili ne? Nisam bila trudna, imala sam hormonski poremećaj zbog operacija. Na kraju sam dobila i odliv, pa sam završila u bolnici. Želiš li bebici da rodiš bebu? Trenutno ne želim da rađam decu jer hoću da idem na operaciju želuca. Dobila sam ponude od nekoliko bolnica u Turskoj i odlučila sam se za najbolju kliniku. Idemo sledeće nedelje za Tursku kako bih se operisala jer želim konačno da smršam. Odlučila si se na taj korak iako mnogi kažu da nije bezbedna. Indija Radinović je imala ozbiljnih posledica, a i otac Darka Lazića je preminuo od posledica ove operacije. Znam da operacija nije bezazlena. Čujem se stalno sa Darkom Lazićem, njegov otac je umro od moždanog udara. On je pre operacije bio upozoren da ne bi trebalo da se operiše, ali on bio odlučan. Ja nemam nikakvih hroničnih bolesti. Indija je teško podnela, ali svako prihvata drugačije. Ja to moram da uradim jer sam svake godine sve teže i teže. Nadam se da će mi ovo konačno pomoći. Kažeš da se redovno čuješ sa Lazićem. Je li ljubomoran bebica? Meni se Darko sviđao kada sam bila mala. Sada ga ne posmatram na taj način. Bebica je uvek tu sa mnom kada pričam sa Darkom. Pitala sam ga o operaciji, a pričali smo i o nekom poslu koji hoću da pokrenem. Reč je o ozbiljnom biznisu od koga ću lepo zarađivati. Šta ćeš pojesti poslednje pred operaciju želuca? Slane pohovane palačinke, slatke palačinke, teletinu ispod sača i sladolede. 3 dana ću samo da jedem. Nakon operacije 10 dana se jede samo kašasto, ali kasnije mogu sve, ali količinski malo. Darko mi je rekao da sada se jede, da pije i alkohol, ali da kada pojede previše hrane obavezno povraća.